Pokušaj niza zemalja Evropske unije da spreče da avioni evropskih lidera dolete u Moskvu na obeležavanje Dana pobede 9. maja su sramotni, izjavio je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Naravno, to je sramota, rekao je Lavrov za TV Rusija 1. Danas su Ursula von der Leyen ili neko drugi histerično izjavili da treba započeti proces pristupanja Ukrajine Evropskoj uniji, dok od Srbije traže da se pridruži antiruskim sankcijama i pristane na gubitak Kosova, rekao je Lavrov. On je dodao da Evropskoj uniji dočekuju one koji propagiraju nacističke vrednosti kao što su Vladimir Zelenski i njegov tim, a one koji brane istorijsko sećanje zajedno sa Rusijom, Brisel želi da liši bilo kakvih prava. Rusija 9. maja obeležava 80 godina od pobjede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu, paradom na Crvenom trgu u Moskvi i nizom drugih manifestacija, prenosi portal pravda.rs.